Nešto, nešto, ima, ima, pa ništa, nebitno, ima problem, više. Na delay, jer si stavio 1085. Pa ne može manje, neće bi mi kada mi da uzelo da stavim manje od 1085, zato što je takav, takav je capture, ne mogu manje da stavim od 1080, ja sam teo manje, ne može, ne dozvoljava mi da stavim manje, pa sam morao u full HD. Ja vam smrdi. Nije, nego uopšte ne može da se stavi, ne znam s kog razloga. Takav je. A što streamaš, jebote, u 10K će da je sad? Nije, 480p stream, ali output je, ne, u stvari input kamere je 1080p. Stavi title, stavi šta? Jedan kroz dva. Jedan kroz, kroz, kako stavim kroz, nemam kroz, jedan, aha, na tako. Pa ovako ću da radim, ajde ti snimaj. Ja dobro razumijem. Ja bi ga bit će delay zato što, što ne može staviti manje, ja bi ga što delay. Sam bilo radio live, ja bih to ne možda crko. Radi sigurno. Radi 13 sigurno. Super, isto dobro. Smo svi nešto. Ja ti kad došli pomjerali neki. Viš koliko secka je ovdje. Zašto snimali? Snimali. Dobro radi je ovdje. Što će? Viš da dobro radi. Ovo sam još malo zoomiram, stani. Evo sad, jesu sad vidi. Sam spustim malo ovako.
mislim da je dobro. Dobro je. Ja bih, tako će da raditi. Šta ćeš mi? Biće mi delay na OBS-u, stisni džavi. Bolje radim na OBS-u svaki live. Ovo nije predstavljeno. Nema to veze. Ovo je za televiziju, bre, ovo je za ovakve stvari. Šta? Jer opet OBS i staviš tekst 1-2. 1-1 je to. Da. Ovdje je bitno. Thank you.
sakovi. Ma nema SD kartice. Pitam šta je... Šta se mi tiče, ok je radio. Samo da ne lagam. Ne može, ne može na OBS-u. Pokušao sam, nešto korak. Ti kikak pokušaš manje, ne možeš manje. Na OBS-u isto. To znam, možda postoje vidjet ću posle da to reši. Sad neka bude, ja. Da možda se gleda ako ništa da vidi. Mislim, vidi se dobro se vidi. Malo dole, čekaj. Evo, okej. Da se vidi ovaj dugi dao. Evo, tako da. Jedno se ovo... Dobra slika, ne ovo.
što bi nekako mogao da smanjim rezoluciju. Ну, если бы я не могу, то... Как посмотрел,
će mi nije. Utakom se rašavaju u ovo. Znači, sad će daju neke uđene šanse. Thank you.
Thank you.